Želim da vam kažem da sam veoma ponosan što ove godine organizujemo 15. jubilarni 15. folklorni festival, gde po prvi put najzad imamo ansambli iz Mađarske i Francuske, pored njih ansambli iz Čilea, koji su nam svojevremeno bili gosti. To nije taj isti ansambl, ali kažem ansambl iz Čilea, takođe i Armeni. I tradicionalno naši komšije Bugari i braća Grci. Ove godine je šarenolik program. Definitivno ćemo imati zanimljivu situaciju. Jedan kolaž običaja, igara, pesama sa svih strana sveta. Organizacija takvog festivala se dešava u mesec dana proteklih. Ona je počela od septembra prošle godine. I eto, sada smo upravo uključili danima pred početak, tako da već danas nam stižu dva ansambla, a ostali ansambla trebalo bi da stignu koliko sutra. I takođe, od sutra, od 19 sati od hotela Sinkum, uz naravno podršku policije koja je tu, naravno zbog nas, zbog naših sugrađana, zbog naših gostiju iz inostranstva, oni će nam dati podršku da napravimo paradu, odnosno defile, od hotela Sinkum do centra, ovde do platoa ispred Doma kulture, gde ćemo dati mali program od 15 minuta, čisto da naši sugrađani vide o čemu se radi. Glavna stvar je koncert od 20 sati na omladinskom stadionu i to svečano otvaranje je ili sutra, a zatvaranje, kao što je rekao direktor, u subotu, vatrometu.